Blic na naslovnoj strani, ekstremne vrućine, odnosno živote u Srbiji. To je naslov, toplotni talas hara Balkanom, ali glavna tema je ovo. Ruski predsjednik pojačava obezbeđenje, Putinu se strah uvukao u kosti. Posle ukrajinskog upada u Kursku oblast, Putin naredio da se dodatno pojačuje mere bezbednosti u Moskvi. Kreml čuva posebna jedinica. Ukrajinci na zapadu Rusije zauzeli više od 1000 kvadratnih kilometara. To je glavna priča u Blicu ovoga jutra. I naravno, preminuo Siniša Pavić, mislim da ćemo to vidjeti također i na svim naslovnim stranjama. Jeste, evo i na Srpski telegraf, otišao kod Šurde Šojića i Gige Moravca. To je in memoriam ovom zaista velikom umjetniku. I dramatično upozorenje domaćih i stranih lekara. Rak kosti mlađe od 45 godina, to je glavna tema u ovom dnevnom listu. Informer na naslovnoj strani. Kina kaže iza protesta u Srbiji stoji Amerika. Naslovne demonstracije u našoj zemlji 2022. i 2023. organizovao je i finansirao zloglašeni Američki nacionalni fond za demokratiju. Zvanično je to saopštilo Kinesko ministarstvo diplomatije. Cilj je bio da sruše Aleksandra Vučića i silom na vlast dovedu prozapadnu opoziciju. Kurti se neće smiriti dok ne otera sve Srbe sa Kosova i Metohije. Dramatično upozorenje premijera Miloša Vučevića i to je jedna od tema. Kurti će napasti Hvor, fanatik sprema na krvoproliće kako bi oterao Srbe. Na mostu posljednjih dana sve je veći broj pripadnika Hvora, ali i takozvane kosovske policije. Ovo je do sad najdublja kriza u odnosima između Prištine i Kvinte. To je naslov glavni u dnevnom listu Alo. Preminuo tvorac Šurde Šojića, Gige Moravca, slavni Siniša Pavić, umru u snu. I tu informaciju donosi također ovaj dnevni list. Vikend vesti, Zorana Arunović, Srpska zlatna olimpika. Za vesti kaže i dalje ne verujem, još nisam svesna veličine ove medalje, ali mi i izuzetno prija. Danas na naslovnoj strani Vučić je satiran u ćošak, krenuo je na sve ili ništa. To kaže doktor Branimir Jovančićević, potpredsjednik Demokratske stranke. Jeziva igra, dečak umotao folijom glavu i telo drugu, vrteo ga i snimao za TikTok. Glavna priča u Kuriru ovoga jutra. I histerija u napadima na Vučića, prevazišli sebe, ne mogu da mu oproste ni razgovor sa narodom koji ga je birao. Politika na naslovnoj strani, na severu Kosova i Metohije vrši se etnički inženjering, Priština gradi 200 kuća za Albance dok proteruje Srbe. To je naslov kad je reč o Siniši Paviću, odlazak s vrućim vetrom i analiza kineskog ministarstva spoljnih poslova. Američki NED sponzorisao proteste protiv srpske vlade. Novosti. Ustav Vučiću naređuje da sasluša glas naroda. Deo opozicije i ekolozi tvrde da serijom razgovora o litijumu krši najviši akt. Petrov kaže, ovo je stručnjak za ustavno pravo, predsjednik neposredno izabran, ima jak demokratski legitimitet i uživa poverenje. BDVDA.net, Rusi koriste ovo moćno oružje, ogromne posljedice, ljudi su rastrzani. To je naslov na ovom portalu, a na portalu telegraf.rs. Da li je ovo realno? U Užicu izmereno plus 44, čekajući zaklađenje, bežite u hlad. Evo, dakle, tako su izgledala naslovne strane današnjih dnevnih novina. Šta je Kina objavila u zvaničnom dokumentu? Ko je organizovao proteste i planirao obojenu revoluciju u Srbiji? Kakvi su odjeci posle razgovora predsjednika Srbije sa građanima u Malom Zvorniku i ko i zašto misli da predsjednik nije nadležan da razgovara sa građanima. I o tome dok prelistamo štampu. Razgovaramo sa glavnom urednicom Sputnjaka u Srbiji Ljubinkom Milinčić i sa profesorkom Fakulteta političkih nauka Draganom Mitrović. Dobro jutro, dobro mi došle. Dobro jutro, hvala. Evo, dakle, videli smo i te naslovne strane današnjih dnevnih novina. Naravno, na svim naslovnim stranama je odlazak Siniše Pavića. Nažalost, pamtit ćemo ga po zaista neverovatnim ostvarenjima njegovim koji će živjeti, žive i danas i živjeti, sigurno sam i zauvek večno. Ali da mi krenemo od politike i pre svega od ove teme koje sam najavila, to je ova analiza Kineskog ministarstva spoljnih poslova u kojoj se našla i Srbija. I
i oni tvrde da je Amerika praktično preko ove njihove organizacije NED sponzorisala i organizovala proteste koji su naše zemlje održani prošle godine s ciljem da se svrgne vlast i da se neki drugi zapadno orijentisani političari dovedu na vlast. Pa kako vi to vidite? Ja sam čitala taj tekst. Mislim da je on objavljen na sajtu Kineskog ministarstva spoljnih poslova 8. avgusta. U njemu se inače analizira delovanje ove Nacionalne fondacije za demokratiju koja je osnovana pre 41 godinu. To je dakle državni organ Sjedinjenih Američkih Država. Pa opisuje se kako i kroz usta osnivača i direktora, ali i kritičara, opisuje se kako se ona koristi za delovanje, da kažemo, ispod stola. Jer na stolu, kako je rekao jedan kritičar, Amerikanci razgovaraju, pregovaraju, posluju, održavaju uobičajene bilateralne odnose sa drugim zemljama, a ispod stola, kroz finansiranje ove organizacije, se najdirektnije, kako kaže, novcem američkih obveznika, mešaju unutrašnja politička pitanja drugih država u izbore, naročito u medije. Shvatili su da je jako korisno finansirati takozvane nevladine organizacije, pokrete, zavisi već šta je aktuelno u zemlji o kojoj se radi, pa se spominje Iran, pa svaku kriznu situaciju kao što je tamo bila povodom nošenja feređe, odnosno su demonstracije koji su izašli, spominje se Gruzija 2008. godine i spominje se i Srbija. Dakle, delovanje kroz medije, kroz obrazovne institucije, kroz nevladine organizacije i spominje se Srbija u smislu da je kroz finansiranje ovih organizacija, tamo su neke i spomenute institucije, spomenuta je, kako se kaže, afilijacija CNN-a u Srbiji. Zatim... Na koga tu, na šta tu misli? Misli se na televiziju N1. Aha. I ne znam da li je Nova S neodvojivi deo tog uredničkog, da kažemo, paketa i institucija. Dakle, oni bi bili ti. Spominje se Centar za bezbednostnu politiku. Koliko sam videla, i spominje se mešanje ove institucije kroz ove kanale Prodora prilikom izbora, sva tri izbora koje smo imali u poslednjih nekoliko godina, zatim prilikom tragedije koja se desila u školi Ribnikar. Ne spominju se u ovom tekstu, koliko sam ja pročitala, sadašnji nedavni protesti, ali dakle govori se o tome... Još je verovatno rano za to, da se takva analiza... Da, jer kažem, 8. objavljen ovaj tekst. Dakle, širom sveta način na koji delaju, cilj im je uglavnom mlada generacija, promovisanje vrednosti koje oni treba da prihvate kao svoje, a koji su zapravo usmereni protiv njihovih matičnih država, i cilj je promena režima koji nisu dovoljno poslušni ili koji nedovoljno ili uopšte ne sprovode agendu Sjedinjenih Američkih Država. Dakle, Kinezi su to vrlo, dakle, na sajtu svog ministarstva spoljnih poslova. Zvanično objavili. Ni malo u rukavicama. Da, i spominje se da se istraživačko novinarstvo i institucije koje su osnovane da se bave istraživačkim novinarstvom i koje se bave prisustvom, pre svega ekonomskim, a onda i političkim Kine na Balkanu, koristi, kako taj dokument kaže, za širenje antikineske retorike, za osporavanje kineskog prisustva kroz kritiku, kako oni kažu, kritiku navodne korupcije, narušavanje životne sredine, pravila poslovanja i slično. To je već nama dobro poznato iz prakse delanja ovih institucija, od kojih su neke spomenute, a neke i nisu, a mi ih znamo kao takve ili znamo prosto
znamo učesnike ovih ili nosioce ovih projekata koji sa tom tezom izlaze u javnost. Sad, moje mišljenje kao neko ko takođe pomno izučava kinesko prisustvo na svim nivoima kod nas i u regionu, nije po definiciji pogrešno izučavati. Nekad oni zaista dođu do korisnih otkrića i vrlo korisnih podataka i onoga skrenu pažnju nešto što i nije u redu, ne samo kod kineskih, nego kod bilo kog drugog, na primjer stranog investitora i slično. Problematično je naravno što se ovo radi po narudžbini i što je zaključak unapred poznat. Tako da to smo imali u regionu, ne samo u Srbiji. Da, šta je bila ta narudžbina? Vi ste preneli takođe delove tog izveštaja koje je Kina objavila. Šta je dakle bila ta narudžbina? Šta su oni želeli da postignu u Srbiji organizujući i finansirajući te proteste? Šta je Ned hteo da postigne? Da, da. Američka vlada. Hoću reći šta je Kina postigla i šta je htela, jer mislim to je potpuno opravdano, da ne bude sad Kina se meša u ne znam ovo ili ono, potpuno opravdano Kinesko ministarstvo inostranih poslova prati kako se odnose prema Kini i deo ovoga što se radi u drugim zemljama uvek svi oni koji sprovode tu politiku imaju dve agende, to da se zaljulja makar ako ne sruši vlast u nekoj zemlji, ali i da se poremeti odnosno odnos prema Kini, da se obavezno kaže da Kina je, kako je gospođa Dragana već rekla, ovakva ili onakva, naravno krajnje negativna i sve što Kina radi kod nas i bilo gde je krajnje negativno po njihovom mišljenju. Šta su hteli kod nas? Da, Amerika. Šta je Amerika htela? Pa naravno da, ne verujem da je Amerika htela da sruši vlast, ali mislim da poljulja sasvim sigurno, jer ako imate vlast koja je nestabilna, koja u svakom trenutku može da, ako se malo bolje pogura i da padne, onda se na nju mnogo lakše utiče. Međutim, ja bih skrenula pažnju da Ned nije jedini. I mi to znamo već ko zna koliko godina. To je mnogo američkih organizacija što propusti Ned, to dočeka neko drugi, što taj drugi propusti, dočeka treći. Ovde ima bezbroj nekih takozvanih nevladinih organizacija koje su finansirane od strane nekakvih zapadnih dobročinitelja koji toliko nama dobro žele da ovde finansiraju sve i svašta. Jedino je ružno što se zovu akademije, instituti, ne znam, prosto koriste imena koja im apsolutno ne priliče. Oni su neke organizacije koje mogu se zovu kako god hoće. Koliko smo do sad videli iz raznih izveštaja, kad kaže se finansiraju ne malim novcem, nego velikim novcem. Pa zato što je cilj veliki, znate, što je cilj veći, to su ulaganja veća. A veština njihova ne može se poreći. Malo pre smo čuli da oni, ti koji istražuju, naravno nađu i nešto dobro. Ja mogu da se setim Navaljnog i sećam se njegovih početaka. Navaljni je bio vrlo koristan na samom početku, jer je on stvarno otkrivao korupciju. I neko je govorio, pa ovaj čovek radi sa vlašću, jer gde Navaljni otkrije tu vlast, ide i hapsi. Međutim, onda su videli zapadni dušebrižnici da to jako dobro može da se iskoristi. I onda oni počinju da to finansiraju, da dodaju logistiku i da se završi onako kako se završilo. Tako da mi moramo da znamo da živimo u svetu, ne u zemlji koja je to. Kinezi su fantastično to postavili. Ceo svet je zapravo, kako kažu, unutrašnji spoljašnji dvorište Amerike i svuda su njihovi interesi. Ovo je ovako, pomoćnik ruskog predsjednika Vladimira Putina Nikolaj Petrušev ocenio je da je Zapad pokušao da organizuje obojenu revoluciju u Srbiji, smeni legitimnu vlast i umjesto nje dovede političare lojalne Sjedinjenim američkim državama. Eto, to je njihov zaključak. I to vaš, šta su oni zapravo, kad pričamo o tim narudžbinama, šta su oni naručili u Srbiji? Imate li vi tu dilemu? Da, pa što se tiče Kine, zaključak uvek mora biti, ali nažalost kao i u visoko rangiranim akademskim časopisima na Zapadu, zaključak uvek mora biti antikineski. Uvek mora da se potvrdi ta priča o takozvanom malignom kineskom uticaju. Dakle, to je zaključak. To mora biti zaključak i otprilike je i uvek sve u tom tonu i vodi ka tom zaključku. Sa druge strane, vezano za promenu vlasti, ako se vi direktno mešate, da, tamo se spominju u dokumentu, naravno, mešanju izbore sa ciljem da dođe na vlast neka vlast koja će biti najdirektnije pod uticajem Sjedinjenih Američkih Država i sprovoditi njihovu agendu. U ostalom, zato je i osnovno
osnovana, kako oni kažu, ova institucija, kako CIA, dakle, često mora da radi skriveno, a ovde je osmišljen način da se radi potpuno otkriveno preko, dakle, institucija, ličnosti koje nastupaju u javnosti i sprovode ovu agendu koje su finansirane na način koji je lako i proverljiv, jer Sjedinjene Američke Države, pošto je ovo osnovano od strane države, kontroliše CIA, Ministarstvo spoljnih poslova, onda se budžet odobrava i tako su, recimo, prošle godine odobrili budžet za jačanje tobože, a sve pod plaštom jačanja demokratije, dakle, najdirektnije mešanje unutrašnje stvari drugih država. U Srbiji, da, cilj je da se dovede na vlast ona grupacija, koalicija, partija koja bi, dakle, pristajala na sve zahteve i sprovođenje, dakle, onako kako to čine mnoge zapadnoevropske vlade, a i oni se spominju, kako se kontrolišu njihovi mediji, koji su to projekti da se preuzmu mediji, na primjer, u Francuskoj i tako dalje. Nije ovo baš sveobuhvatan izveštaj, ali ima mnogo zanimljivih detalja. Spominje se i Kosmet i govori se da je, spominju se i konkretne organizacije koje su osnovane sa ciljem da se zapravo, kako kaže, inspiriše i pojača nerazumevanje sukobi između legalnih vlasti u Beogradu i privremenih institucija na Kosmetu. S tim što, dakle, kako da objasnim onako kako ja razumem, dakle, mešanje se vrši na način u mnogim zemljama, pa i u Srbiji, da se u isto vreme sarađuje sa tom vlašću, a ispod stola se ona obara sa ciljem da se vrši pritisak na tu vlast kako bi imala više sluha za sprovođenje agende, u ovom slučaju Sjedinjenih Američkih Država, pa u zgodnom momentu, zašto što ne, ako je ona pokaže slabost i da se obori, jer to su ipak nepredvidljivi procesi kako se to čini. Tako da oni se mešaju u sve sigurno i koriste priliku svaku društvenu nestabilnost i svaku kriznu situaciju i podeljenost u jednom društvu da rade svoj posao, a njihov posao je, dakle, da podrivaju stabilnost vlasti kako bi ona bila podložnija stranim uticajima, u ovom slučaju uticaju Sjedinjenih Američkih Država. Da. E sad, svi ti mediji ovih dana, i vi ste pomenuli neke od njih na početku, koji su direktno vezani za CNN, za američke medije, ovih dana uopšte ne prenose ovaj izveštaj kineske vlade, dakle, nema toga u njihovim medijima. Oni jesu na svaki način podržavali te proteste koji su organizovani prošle godine u našoj zemlji i generalno sve proteste. Kako, jesu li onda građani koji su tamo došli, sigurno je, mislim, većina ljudi koji su izašli na te proteste nisu imali tu svest da to organizuje, eto, neka je Nacionalni fond za demokratiju i finansira, koji je praktično neka produžena ruka CIA. Možemo tako da kažemo? Oni tako kažu. Zvanični dokumenti Sjedinjenih Američkih Država tako kažu. Cilj je da oni rade javno ono što CIA radi tajno. Eto, da. Znači, CIA u belim rukavicama. To se baš i koristi termin bele rukavice. Da. Pa naravno da običan čovek, ja mislim da ja tu vidim propust i naš, taj povod koji je opozicija iskoristila i naravno podstaknuta nedom i kim sve ne, je mogao da bude izbjegnut, da se ranije tačno, jasno objasnilo šta je litijum, zašto, da bi opozicija to koristila, to je logično, opozicija traži grešku vlasti i proba da iskoristi, to je posao. Ali mislim da jedan veliki deo ljudi je tamo otišao zato što je ili neinformisan ili pogrešno informisan. Mi vidimo ljudi koji govore o štetnosti... Aha, govorite sad o ovim protestima. Ja govorim o ovim na koji su se oni prošle godine, oni su zapravo, taj kineski izveštaj odnosi se na ove proteste koji su desili posle. Ali mislim da tu nema mnogo razlike. U suštini to je to. Jedan, koristi se neko opravdano nezadovoljstvo ljudi. Opravdano nezadovoljstvo je bilo i tragedija u Ribnikaru, ali ne nikako da kažemo da je kriva vlada zato što je neko dete koje je bolesno uradilo
nešto što je nezamislivo i koje je potreslo sve nas. I ja sam sigurna da prvog dana oni ljudi koji su izašli na ulicu, izašli su da bi na neki način olakšali sebi, da pokažu bar nešto, da oni nisu mogli drugačije da artikulišu svoj bol. Kasnije se to pretvara u nešto drugo, vešto, naravno uz pomoć svih tih instrumenta. I NED, i CIA, i svi oni imaju savršene instrumente za manipulaciju javnošću i narodom. Narod je, znate, kad ja se sećam Vuka Draškovića koji je govorio svojevremeno, govorio da je kralj trgova. Oni su planirali, recimo, ne znam više koja od demonstracija, da traju jedan dan i kad se pojavi Vuk Drašković, neće ljudi idu kući, trajali su 7 dana. Dakle, čovek koji ume da manipuliše vlašću, koji ume da, ne vlašću, nego narodom, koji ume da govori ono što narod želi da čuje, može da drži narod na ulici koliko god hoće. To je veština koja se uči. Tako da ove organizacije koje su Amerikanci obrazovali, naučili i učili kroz praksu, kroz decenije, zaista Amerika ima mnogo instrumenata za vladanje svetom, što je ona savršeno koristila i iskoristila. Od vojnih baza, to je jedna vrsta delovanja, direktne ucene druga vrsta, nevladine organizacije treća, ima četvrta, peta i ko zna koja po redu, da vi shvatite u stvari da jedan deo, verovatno jedan deo i tih ljudi koji učestvuju, koji su plaćeni, da ne kažem strani plaćenici, ta ružna sintagma, ali koji preko tih nevladinih organizacija dobijaju novac, oni veruju u to što rade. Oni zaista veruju da se bore za demokratiju. Jer sad kad bi ih čovjek stavio za sto, pa pokušao malo da to razjasni, ali to niko ne radi, jer uvek se to onda svede na lično. Ti si plaćen ovde, a ti si plaćen... A sad, da li bi verovali da nema tog novca koji stiže iz inostranstva? To je već pitanje, ljudi su osetljivi na novac, ali dobro, to je već druga tema. Da, vi ste htjeli nešto da se nadovežete, pa imam i ja pitanje. Da, recimo, vezano za proteste protiv rudarenja jadarita i protiv litijuma, da svakako postoji ogromna bojazan među ljudima koji je opravdana, jer se i najstručniji ljudi spore oko toga, imaju potpuno oprečne stavove i po mom shvatanju ogroman broj ljudi koji je bio na tim protestima je izašao zato što brani svoju zemlju, hoće Srbiju koja je čista, gde nisu zagađene reke, zemljište, voda, pitomina koja tamo postoji. Dakle, oni osjećaju da je to ugroženo i to je njihova zemlja je legitimna i oni su na jedan, po mom mišljenju, divan način, baš potpuno demokratski način ispoljili svoje mišljenje. Sad, naravno, u opisu posla oni koji su finansirani da se ubacuju u ovakve i druge proteste i da pokušavaju da ih preuzmu ili usmere u nekom drugom pravcu, na primjer u pravcu kritike vlasti, najdirektnije pokušaj smene vlasti, blaćenja neke politike, osporavanje i tako dalje, to je njihov posao. I to je ono o čemu kineski tekst govori, na koji način oni žele da, dakle, iskoriste htenja, stavove građana i bilo koju kriznu situaciju u državi kako bi je, dakle, za svoj program, za ostvarenje svog programa. Da, to jeste, ja sam primetila, na primjer, gotovo svaki čovjek koji je intervjuisan na tim televizijama, u tim anketama je rekao, ja sam ovde zbog litijuma, ali nisam ovde zbog politike. Dakle, građani imaju svoj, ali sad, s druge strane, oni koji, kako vi kažete, organizuju i finansiraju, oni imaju neke druge ciljeve u odnosu na građane. Ali vidite li vi tu, kad smo malo pripričali o tome kako se to radi i saradnja i rušenje istovremeno, vidite li vi u ovoj sad trenutnoj priči tu dvostruku igru koju Zapad igra? Pa uvek je dvostruka igra tu. Uvek mi vidimo, pogledajte sada most na Ibru, jedno ključno pitanje, to je samo jedna izuzetno agresivna akcija kojom se nastavlja dnevno maltretiranje sistemsko i individualno srpskog življa i drugog nepoželjnog življa na Kosmetu. Ide se na jednu veliku provokaciju koja može mnogo toga da promeni i koja je neprihvatljiva i baš zato se ide na tu provokaciju. Naravno, svako zna
evo čujemo Lajčaka, to će biti na dnevnom redu pregovora. To je besmislica, naravno, i svako zna da preko noći Kurti može da bude smenjen onako kako ga je gospodin Grenel tokom prošle administracije smenio, da to žele njegovi instruktori. Dakle, stalno se radi, dakle, na površini, evo, zakazat ćemo sledeću rundu pregovora jalovih i besmislenih i to će biti na dnevnom redu, a ispod žita mi vam radimo najgore moguće stvari, naoružavamo protivnu rezoluciju 1244, obučavamo bivše teroriste da postanu nekakva armija, dozvoljavamo, gledamo kako se ruše groblja, kako se pale kuće povratnika, kako se hapse ljudi i drže na nepoznatim mestima bez pravne, lekarske, bilo koje druge pomoći i tako dalje. Zatvaraju neke improvizovane ambulante da ljudi nemaju gde da se leče, sprečavaju da prime penzije i tako dalje. Dakle, sistematično se zastrašuju i terorišu ljudi i oni sve to mirno gledaju i zakazuju, dakle, licemerno i cinično zakazuju nove sastanke. Dakle, stalno se jednovremeno radi i podrivanje države Srbije, njenih interesa i institucija, dok se u isto vreme neguje tobože i održava na površini dijalog na svim nivoima, od najvišeg nivoa do, dakle, nekih tehničkih nivoa saradnje sa državom Srbije. Samo da kažem da se finansira univerzitet jako mnogo, da ima jako mnogo programa kojima se finansiraju odlasci u inostranstvo, obuka, različiti tobože formati saradnje akademske kroz koje se zapravo ove agende sprovode, a takođe i agencije koje u ovom izveštaju se spominje USAID, a i mnoge druge američke institucije koje su navodno zadužene za ekonomsku saradnju, na primjer u Latinskoj Americi su poznate po obaranju vlada, a USAID ima takođe takvu istoriju delanja. Da, ali ajde da vas pitam, pa ću vas to. Dakle, šta je zapravo, kakva bi vlast bila po meri, eto, Amerike, recimo, trenutno u Srbiji? Vlast koja nalikuje vlasti sada u zapadnoj Evropi, u mnogim bliskim američkim saveznicima trenutno, ne bih sada da vređam zvaničnike nekih stranih zemalja, ali dakle vlast čija je, kao što je rekao, kako se zove onaj, mislim da li on već osuđen kao ratni zločinac, konačno bivši vođa OVK, Haradinaj, koji je rekao mi nemamo spoljnu politiku, naša spoljna politika je spoljna politika Vašingtona. Dakle, takva vlast je poželjna, dobrodošla, ona može imati, može biti zločinačka, kao što znamo i kakva je i bila i ostala na kosmetu i u nekim drugim državama koje neću spominjati, dakle, o ljudskim pravima u kontekstu evropske kulture i tradicije tamo nikada nije ni moglo biti reči, su potpuno drugačija društva, ali to su takve države u kojima, dakle, je potpuno drugačiji poredak i u potpunom, da kažemo, neskladu sa standardima, opšte prihvaćenim standardima ljudskih prava u Evropi. Ali ukoliko slede ovu spoljnu i bezbednostnu politiku i služe kao poligoni, alatke za njeno sprovođenje, takva vlast je prihvatljiva. To bi, recimo, kod nas bila vlast koja bi odmah uvela sankcije Rusiji, koja bi priznala nezavisno Kosovo. Tako da. Je. To su neke prve tačke, da tako kažem. Ali samo tu treba se dodati još jedna stvar, da sve to rade, apsolutno se slažem s ovim što je rečeno, ali to rade i na svoju štetu. Dakle, nije bitno samo učiniti njima, ispuniti im želje. Ako treba i na svoju štetu, pogledajte Nemačku. Nemačku koja plaća gaz 5 puta više, dakle u korist Amerike, Amerika prodaje skuplji gaz od Rusije, ona sebi uništava privredu, deindustrializuje se, prebacuje te svoje fabrike u Ameriku, a nije briga za svoj narod. Oni kažu, Annalena Baerbock je rekla da njoj nije važno šta misli narod. I dakle, ta Amerika, čak se to o tome potpuno i ne govori, pre neki dan su rešili da odlikuju neke pripadnike Wehrmachta, i to je normalno. U zemlji koja se hvali da je baš ona pobedila nacizam, mislim na Ameriku, naravno, ne komentariše to.
Dakle, ali evo imate, kad ste pomenuli da li je važno da neko sluša narod i videli ste na naslovnim stranama nekih današnjih novina, a videli smo i juče brojni analitičari na ovim televizijama N1 i Nova S govore o tome da je Aleksandar Vučić prekršio ustav time što je otišao u Mali Zvornik i razgovarao, odgovarao na pitanja građana i razgovarao sa njima i o litijumu i o svim drugim temama koji ih tište i muče. Šta vi kažete? Ja zaista ne znam da li u ustavu piše da predsjednik ne smije da ide u Mali Zvornik i ne znam da piše da s kim sme da razgovara, ali ja znam da je naš predsjednik, za razliku od mnogih drugih, izabran direktno voljom naroda. Dakle, on nije izabran, nije ga parlament postavio i nije ga neko drugi postavio, nego je narod i to većinski izašao na izbore i ne jednom i izabrao tog predsjednika. I on ima makar moralnu obavezu da tom narodu objasni postupke koji su se mnogima učinili u ovom trenutku pogrešnim. Predsjednik je ubeđen da ono što radi je dobro, pretpostavljam da je to dobro izanalizirao i naravno da ima potrebu, kažem i obavezu, da tim ljudima objasni šta se dešava. Jer mi smo svedoci objašnjavanja poluobrazovanih, nekad i obrazovanih, ali polovično, svesno govorenja stručnjaka, prenebregavajući neke činjenice i birajući one koje su negativne. Ja naravno da nemam pojma i ne bih se nikako izjašnjavala o litijumu, ne volim da pričam onome o čemu ne znam, ali sam se ovih dana mnogo raspitivala kod ljudi za koje znam da znaju. I oni su mi analizirali neke govore takozvanih stručnjaka, koji imaju zaista diplomu doktora nauka, koji su rekli polovinu, drugu polovinu prećutali. I vi onda dobijate jednu sliku. Za mene je lekovit ovaj intervju dekana, dekanke, jeste, Rudarsko-geološkog fakulteta. Rudarsko-geološkog fakulteta. Da, nije, nažalost, to i mi smo hteli da je pozvali. Da, ona je rekla, ona je dala jednu vrlo važnu i poštenu izjavu, ne izjavu, nego cela ta priča je izuzetno poštena. Dakle, to po njenom mišljenju samo po sebi nije štetno. Ako mi radimo naopako, naravno, sve je štetno, poštetno i kad sednete za volan, ne znate da vozite. Tako da, kažem, nisam nikako stala ni na jednu, a pogotovo zanimljivo je da je stvorena atmosfera, da ne daj Bože, da mi danas kažemo da smo za ili protiv litijuma, i vi i ja, mi ćemo biti neprijatelji jedne strane. Dakle, vi ne možete da govorite o litijumu zato što mislite tako, pa bilo koja od tih, nego ste odmah ili plaćeni, ili ste bot, ili ste ne znam šta, od jedne strane. I to je ta atmosfera koja mora se promeni i to je ono što predsjednik idući od zvornika do zvornika i treba da uradi, da objasni i da povede stručnjake koji znaju da objasne. Da. Dekanka, evo sad gledam baš, dekanka Rudarsko-geološkog fakulteta Biljana Abolmasov u razgovoru za NIN je rekla da je jadarit apsolutno bezbedno može da se izvadi na površinu ukoliko se ispoštuju standardi vađenja rude. A podrazumeva se, standardi se podrazumevaju u svemu. Kako možemo da radimo? Da, ali neću da ulazim u to, zaista profesorka, kolegica je stručna, jeste, ali kažem, ima stručnjaka koji misle potpuno drugačije, ima oni koji kažu nikada nije na taj način rudareno i sve to. Da, ali sam odlazak predsjednika tamo... Da, to je, pričamo o tome. Pa to je retko zabeležen gest političara kod nas. To je svakako, ako analiziramo kroz, dakle, predsjednika Vučića kao političara, to je njegova velika prednost, što on nema problem da ode na teren i da direktno razgovara sa ljudima i da na veoma, da kažemo, strpljiv, pristojan način sasluša različite ljude koji su se u ostalom vrlo lepo pokazali. Meni je bilo jako drago da čujem različite ljude, da vidim kako su to pristojne, dobre osobe, domaćini, neko ko želi dobro svojoj zemlji, ko brine o svojoj zemlji. Ne, čini mi se da premalo svi zajedno brinemo i zato imamo ovoliko problema. Svi su preokupirani da sebi učine nešto dobro, ne shvatujući da ako svima nama ne bude dobro i Srbiji ne bude dobro, jadno je to naše pojedinačno dobro i nema nikakvu budućnost. Dakle, njegova je velika prednost i sigurno je iziritirao dodatno svoje kritičare, mrzitelje kojih, nažalost, ima mnogo, neću da spominjem, ali mislim da ako su oni iz opozicije, to im ne pomaže. Potrebna je Srbija opozicija koja ima dobre, kvalitetne programe po kojima će biti prepoznata i pristojan način političke borbe. Ovo je bilo, po mom mišljenju, izuzetno dobar potez. On ga je najavio, ja sam mislila da će doći za nekoliko dana ili sedmica. Međutim, on je sutradan otišao tamo, 4 sata, koliko
sam videla nešto do duboko u noć je to trajalo. To je svakako za njega veliki plus, a ono što je za mene bio najpovoljniji utisak, to što je on kao iskusan političar, shvatajući da jako veliki broj u Srbiji ima velike, ogromne rezerve prema ovom projektu, je naznačio odstupnicu, rekavši da ako narod to ne želi, to se i neće desiti. Mislim da je to dokaz političke zrelosti i neke valjane procene trenutka. Da. I on je... Mislim da dodam jednu rečenicu, šta mi je taj razgovor još otkrio, jednu tužnu činjenicu, a to je lokalne vlasti. Pa tužno je da mora neko da iz nekog tamo sela dođe i plače pred predsjednikom jer mora kroz blato da ide. Šta rade lokalne vlasti? Da. Zaista se mora povesti računa o tome da tamo kad neko sedne u fotelju predsjednika opštine ima neke obaveze prema toj opštini. Da, a to je, oprostite, izborni sistem, kriju se iza lidera stranke, narod ih nije birao. Put od nekoliko kilometara, pa to nije ne znam koliko pare, 400 metara ili vodu nemaju ljudi, to stvarno to je strašno. Naravno. Sad, predsjednik je, da, bila je tamo profesorka Sanja Sakan, ona je govorila o tome, o tim svojim, o tim istraživanjima i o tim sumnjama i dilemama i tako dalje. Predsjednik je pozvao da ona bude deo tog tima. Jel mislite da bi ona trebalo da prihvati? Ona je jednu trenutku rekla, ja ima još mnogo ljudi koji mnogo više od mene znaju, možda bi oni trebalo da budu neki moji šefovi iz instituta i tako dalje. Predsjednik je rekao, država je vaš šef. Ako evo, dođite vi, sedite pored mene sa predstavnicima kompanije Rio Tinto i postavite im sva ta pitanja i ja ću da budem uz vas. Mislim, da li je to dobar način, da li je to pravi način da se oni koji imaju te rezerve, a stručni su, znaju o toj temi, uključe u ovo. Kao što ste vi rekli, za sve nas, jer i predsjednik je više puta tu pomenuo i mi ovdje govorimo, ovo je Srbije, zemlja svih nas i svi želimo dobro, to se valjda podrazumeva. I ta Sanja ako želi dobro, ona mora da se izbori za to, jer ona smatra da to ne valja. Ja ne mogu da polemišem s njom, ja ne znam. Ali onda ja ću, ja ako mislim da se nešto radi naopako i pruži mi se prilike da to promenim, pa ja ću rukama i nogama da kopam da u mom zvorniku ili ne znam gde ne bude to. Dakle, ona mora da se uključi. Da, valjalo bi sigurno da se uključi. Naravno, pretpostavljam da je ona, imajući u vidu poštovanje prema starijim iskusnim kolegama, smatrala da je možda njima tamo više mesto. To je na kraju možda stvar te institucije, ali evo, ona je pokazala nekakav građanski aktivizam, entuzijazam i kao takva svakako da je poželjna i po mom mišljenju, ukoliko se prave takvi timovi, treba uključiti barem jednak broj ljudi koji imaju različita mišljenja o tome kako bi zaista mogli da ih ukrste i da iznesu svako svoje stručno viđenje. E, ovo sad malo pre što sam pitala Ljubinku i vas da pitam, kad se kaže to, predsjednik nije nadležan da razgovara sa građanima. Evo, u Novostima analiza i Vladan Petrov, stručnjak za ustavno pravo, kaže Vučić ustav naređuje da sasluša glas naroda. E sad, gde je tu istina između te dvije? On mu zabranjuje ustav da čuje građane i da razgovara sa njima ili mu zapravo nalaže da to radi? Ima često kritika da predsjednik Vučić prosto prekoračuje ovlasti koje mu ustav daje. Mi možemo i treba, i oni čije to posao mogu i treba da upozoravaju kada se to dešava i da uče nas kao građane. Mi smo skloni, to je sada potpuno druga priča, ali je jako bitna, da ne poštujemo zakone. Kad se pozivamo na standarde, na zakone, imamo mi često i dobre standarde i zakone, ali ih ne poštujemo i to vidimo u svom okruženju. Kada je rekla gospođa Ljubičić, lokalna sredina, osvrnimo se oko sebe, vidimo kako se bespošteno seče drveće, kako se prave objekti na 90% parcele, ne može baš 100, ali 90% suprotno postojećim zakonima, kako vidimo traku na objektu da je za rušenje, da je ilegalno izgrađena i samo se preko noći nastavi. Mi smo svakodnevno suočeni sa kršenjem zakona. Dakle, ovo što se tiče predsjednika Republike, koliko znam, on je ranije imao i dan za prijem građana pre dosta godina, a onda je sada promenio način svog delanja i na društvenim mrežama je. Ovaj direktan susret sa ljudima ne može biti kršenje ustava. Naprotiv, nažalost,
realnost političkog življenja i uopšte života u Srbiji je da mnoge stvari mi ne možemo završiti, pa i ti građani sela koji ne mogu da izgrade lokalni put, on verovatno je lakše da dođe do predsednika države nego do predsednika opštine, nažalost. I kažem, to je problem našeg izbornog političkog sistema, političke kulture, odgovornosti ljudi na lokalnom i drugim nivoima, dok je ogromno poverenje u predsednika Srbije. Da li je to dobro da sad svi mi svoje probleme ćemo rešavati tako što ćemo se obratiti predsedniku? Naravno da ne. Znači da institucije ne funkcionišu. Ali treba u takvoj analizi i uvažiti realnost i takođe očekivanja građana i poverenja koje imaju u pojedinačne institucije. Ovde se radi o instituciji predsednika. Da. E sad, a šta vam govori, evo, pričamo sve vreme o tome, svi oni koji se protive, koji su protiv tog projekta, koji su i predvodili i organizovali te proteste, evo da pomenemo Zlatka Kokanovića, koji je možda najpoznatiji tamo lokalni aktivista. Oni su svi mogli da dođu tamo i da kažu to sve predsedniku i da mu postave sva pitanja, ali nisu. Tako su oni rešili. Svi znaju, i oni koji su bili tamo, i oni, da je apsolutno svako mogao tu da dođe. Zašto nisu došli? To govori o njihovim motivima. Meni je teško da govorim zašto neko nešto nije ili nešto je. A šta bi mislili? Ali očigledno... Oni kažu, ovako je njihovo objašnjenje. Nismo hteli da učestvujemo u toj režiranoj predstavi, u toj farsi. Kako može da bude režirano ako je nešto uživo se prenosi na televiziji uz prisustvo kamere i ako može da uđe kogod hoće? Upravo je to prilika da se naruši režija i da se, kad već sediš tu, onda podigni ruku. Koliko sam ja čula, predsjednik je rekao svako mora dobiti reč. Dakle, kad svako dobije reč, i taj Kokanović, i drugi, i treći, i peti, mogu da kažu te strašne stvari koje samo oni znaju i koje se govore na mitinzima, da se kažu predsedniku u lice i toj ekipi. On je doveo neki tim tamo koji nešto zna, pa da čuju odgovor, pa da vidimo možda su oni stvarno u pravu, pa da ih pozdravimo. Ili ovako da svako od nas tumači šta je pisac hteo da kaže. Da li nije došao zato što zapravo ne zna šta hoće, ili nije došao zato što nema poverenja u vlast, ili druga, treća, peta. Sve je u igri. Dakle, to je po meni, trebalo je da dođu i da kažu to što imaju, da svi konačno čuju. Eto, čak je to mnogo veći auditorijum nego na protestu. To je gledala cela Srbija. Tako je, da. To je prenošeno na brojnim televizijama i skoro na svim praktično. RTS je prenosio možda ne sve, ali svakako delove, a druge televizije su prenosile u celini. Evo, kako vi tumačite to? Šta, zašto oni nisu se tamo pojavili? Zašto nisu iskoristili tu priliku? Ako su zaista mogli da dođu, da se pojavi, da učestvuju? To ni oni ne kažu da nisu mogli. Čak kažu da su ih zvali više puta. Kažu, zvali su nas više puta da dođemo. Pozivali su ih da. Uz sve ograde, da je to samo moje neko možda netačno tumačenje, onda pretpostavljam da se taj način političkog delanja kroz ovakav jedan omeđen dijalog ne uklapa u njihov način političkog ponašanja. Dakle, njima odgovaraju neki drugi načini političkog delanja, a ne ovakav dijalog. Zašto? Mislim da je prilično jasno. Zato što ako se uporedi ono što im odgovara i način ponašanja, recimo, mene je veoma zabrinulo, videla sam jednu devojku na tim posle protesta, ono što, koja je govorila da su oni sa pozitivnom energijom, ne znam ko je tačno bio u pitanju, nekoliko njih seli na železničku prugu, a onda ih je policija agresivno oterala. Ja nisam mogla da verujem da odrasla osoba, bez obzira, mlada odrasla osoba koja lepo izgleda, lepo govori, deluje sasvim razumno i pristojno, smatra da je sedanje na železničku prugu akt ispunjen pozitivnom energijom. Meni je uvek zapanjuje kako naši ljudi ne shvataju, ali to je ono nedelanje institucija. Da je ona sela na železničku prugu u Francusku i Japanu, ona bi za dva dana dobila tužbu kompanije koja upravlja tim vozovima za izgubljen profit, za posedanje imovine, narušavanje ovoga i onoga, pa bi otplaćivala celog života, morala da proda stan ili bi išla u zatvor, i onda bi neki od naših ljudi naučili da se neke stvari ne smeju činiti. Takođe, smatram da tolerisanje takvih načina delanja političkog od strane institucija vlasti takođe potpuno neprimereno, izuzetno iritantno. Mi prosto moramo da naučimo red i ponašanje. Ono što meni koristi je potpuno u redu, legalno i puno pozitivne energije.
energije, a ono sa čime se ja ne slažem je loše iz ovog, onog ili trećeg razloga. Dakle, takvo ponašanje je nezrelo, infantilno i pokazuje da je naša politička kultura na izuzetno niskom nivou. Jeste vi hteli još nešto samo da za kraj? To je za apsolutno. Posle Dragane je teško govoriti. Jeste. Kako neko može da pomisli da kad... Ja sam se vraćala prošlog leta sa aerodroma, sa unukom, sa detetom koje nema vode, koje nema hranu, jer smo planirali od Podgorice do Beograda pola sata leta i pola sata do kuće, što bi ja nosila njoj da jede. Mi smo 4 sata išli jer je neko seo i na neku prugu, nije bila pruga nego put, i ne možemo da stignemo. I dete žedno, i dete gladno, i je li to možda vlast sedela u kolima i kuvala se kao što smo mi? Naravno, nisu vlasti naneli štetu, nego ljudima koji te noći nisu mogli se vratiti u Novi Sad ili nekome ko nije mogu da pređe preko Gazele, i naravno da se javlja otpor kod naroda, a oni su hteli da pokažu pozitivnu energiju. Šta je tu pozitivno? Stvarno ne razumem. Hvala vam mnogo što ste bili ovde ovoga jutra. Veliko vam hvala.